Zdravo drugari! U današnjem videu pripremamo više vrsta sitnih kolača. Neki su starijeg, a neki novijeg datuma. Zajedničko im je da ih sve puno volimo. Krećemo da radimo. Sad, vi možete da odaberete jedan ili dva kolača iz ove kolekcije, a sad, pošto ja pravim sve odjednom, prvo krećem da kuvam i pečem sve što treba da se hladi. 60 g šećera, 70 g gustina, mešam sa malo hladnog mleka. Ovde imam 400 ml. Ostatak mleka sipam u šerpu i stavljam na vatru da provri. Prije nego što mleko provri, zakuvavamo razmućenu masu i mešamo dok se ne zgusne. Pošto se zgusnulo, skidamo sa vatre. Dodajemo 100 g bele čokolade. I sad mešamo dok se ona ne otopi. Kada se čokolada otopila, preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo da se potpuno ohladi. Odmah zatim pravimo drugi fil, jednu kesicu pudinga od čokolade. 40 do 45 g mešamo sa 2 kašike kristal šećera i malo hladnog mleka. Količina hladnog mleka je 350 ml. Ostatak mleka sipamo u šerpu i stavljamo na vatru da provri. Kada mleko provri, zakuvavamo puding i mešamo dok se ne zgusne. Kada se puding zgusnuo, skidamo ga sa vatre. Dodajemo 50 g crne čokolade i mešamo dok se ne otopi. Kada se čokolada otopila, preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo da se hladi. Pravimo Rafaelo kuglice. 150 g šećera i 100 ml vode stavljamo na vatru. Kada se šećer otopi i voda krene da vri, dodajemo 120 g margarina. Malo mešamo kako bi se margarin preotopio. Umesto margarina naravno možete koristiti maslac. Kada se margarin otopi, ostavljamo da vri tačno minut. Posle minut skidamo sa vatre. Odmah dodajemo mleko u prahu i mutimo mikserom. Dodajemo i 150 g kokosa. Masa je gotova, ostavljamo je da se potpuno ohladi. Ukoliko vam je nešto ređa od ovoga, možete da dodate još malo kokosa, možete malo na kraju držati i u frižideru. Sledeće što pravimo je kora za ruske kape i ovde smo razvojili 6 jaja na belanca i žumanca i sada ćemo belanca umutiti sa 150 g kristal šećera. Umućenim belancima zatim dodajemo jedno po jedno žumance i po 150 ml ulja i tečnog jogurta. Dodajemo zatim 250 g mekog brašna, 20 do 30 g kakaa, zavisi od njegove jačine, i jednu kesicu praška za pecivo. I sad sve to prosejemo. Sve umutimo sa najmanjom brzinom na mikseru. Sve još malo promešamo i masa za koru nam je gotova. U pleh dimenzija 40 x 30 cm stavili smo papir za pečenje i istresamo celu ovu masu za koru. Dok smo koru pripremali, rena nam se zagrevala na 180 stepeni. Poravnamo i nosimo da se peče. Kora nam se ispekla, vreme pečenja 25 minuta, ostavljamo je da se hladi. Sledeće što pravimo je bajadera. U jednu šerpu sipamo 120 ml mleka, 120 g šećera i 80 g margarina ili maslaca. Sve to stavljamo na vatru da se otopi i provri. Za to vreme u pleh dimenzija 30 x 20 cm stavimo papir za pečenje i razmerimo 170 g oraha i 170 g keksa i pripremimo 100 g čokolade. Pošto su se šećer i margarin otopili, dodajemo orahe, keks i čokoladu. I sad sve to mešamo. Kada se sve ovako sjedini, skidamo sa vatre. U pleh istresamo celu ovu masu, a zatim poravnamo. U toku ravnanja videla sam da mi je kalup nešto veći i da mi ne bi bila suviše tanka bajadera,
Podigla sam papir i stavila čašu. Odmah zatim pravimo i drugi deo. 120 ml mleka, 120 g šećera i 50 g margarina ili maslaca stavljamo na vatru. Pošto nam se sve otopilo i provrilo, dodajemo 180 g mlevenih oraha i 180 g keksa. I sad sve to mešamo. Pošto izmešamo, skidamo sa vatre. Odmah zatim ovu cijelu masu stavljamo preko ove tamne i rasporedimo. Za glazuru smo otopili 100 g crne čokolade sa 3 kašike ulja. Ravnomerno razvučemo, prodrmamo i nosimo na hlađenje. Sljedeće što radimo je da otapamo čokoladu, 100 g crne ili 50 crne i 100 g mlečne. Možete da koristite isto ovu posudu koju ste koristili za glazuru. Sljedeće što pravimo je Kinder oblanda i u šerpu sipamo 200 ml vode i 600 g šećera. U originalnom receptu je 800 g, ali je to meni nešto puno. Stavljamo sad na vatru. Dok čekamo da nam voda i šećer provri, mutimo 250 g omekšalog margarina ili maslaca sa 600 g mleka u prahu. Možete da koristite i zamenu. Pošto nam se sirup skuvao, a ostavili smo ga da vri 3 minute, odmah ga ovako vrelog sipamo u mleko i margarin i mutimo. I fil nam je gotov. Na tacu smo stavili oblandu i okolo ovaj rastegljivi obruč. Ukoliko ga nemate, možete da stavite alu foliju i podignete ivice. I sada istresamo pola ove mase i sve poravnamo. Preko stavljamo drugu oblandu i samo malo blago pritisnemo. U ostatak fila stavljamo prethodno otopljenu i prohlađenu čokoladu. I mutimo sve zajedno. Na drugu oblandu istresamo ceo čokoladni fil. Pošto rasporedimo, preko stavljamo treću oblandu i od gore blago opterećenje. Pošto su nam se filovi za ruske kape ohladili, završavamo ih. 60 g maslaca mutimo. Odmah zatim mutimo i puding od čokolade. Puding od čokolade dodajemo u maslac i mutimo sve zajedno. Filu dodajemo 2 kašike bilo kojeg eurokrema i 100 g pečenog mlevenog lešnika. Za drugi fil mutimo 100 g omekšalog maslaca. Umutimo i puding. Maslacu dodajemo puding i mutimo sve zajedno. Rakijskom čašicom ili nekom morlicom vadimo ove kolutiće za ruske kape. Dobila sam 41 kolutić i svaki sam prerezala na pola. Sada ću 21 komad namazati sa ovim belim kremom. Preko stavljamo kapice i malo pritisnemo. Na preostalih 20 kolutića stavit ću čokolešnik fil, a zatim i kapice. Sad uzimamo svaku ovu kapicu i okolo mažemo filom. Pošto je ovako napravimo i namažemo fil okolo, uvaljamo u kokos. Druge kapice mažemo sa ostatkom čokolešnik krema i valjamo u pečeni lešnik. Fil koji nam je preostao smo pomešali i sada ćemo unutra mrviti ostatke ove kore koja nam je služila za ruske kape. Pošto izmrvimo, sve zajedno mešamo. I sad je tu potrebno da se doda malo keksa. Ne puno, malo, i da se sve to sad izmesi. Od ove dobijene smese oblikujemo kuglice. Ova masa vam je odlična i za popse. Smesu za Rafaelove kuglice smo izvadili iz frižidera i ona je dosta tvrda. Takva treba i da bude.
vadimo malom kašičicom i oblikujemo kuglice. U sredinu možete staviti lešnik, kako bi trebalo, ili badem, ali moji ne vole pa ne stavljam. Kada izvrtimo nekoliko kuglica, uvaljamo ih u kokos. Otopili smo 100 g crne čokolade sa 3 kašike ulja i sada ćemo naše kapice čokoladirati. Posebno sam otopila 100 g mlečne čokolade sa 1 kašikom ulja i sa time ću da čokoladiram ove čokolešnik kapice. U preostalu čokoladu spuštam ove kuglice koje smo napravili od ostataka i čokoladiramo ih. I kada ovo završim, naši kolačići su gotovi.